Zdravo svima! Bliži nam se Uskrs, pa evo jedne super kreativne ideje za farbanje jaja na peri. Uz dodatak zlatne boje, ona će izgledati veoma unikatno. Najpre ću u jednu šerpicu sipati hladnu vodu. U vodu dodajem jednu kašičicu soli, pa stavljam jaja. Stavit ću jaja da se kuvaju, ali ćemo ih od tačke ključanja kuvati nekih 5 minuta. Mislim da je to sasvim dovoljno jer će ona nastaviti posle da se kuvaju na pari. Kada su se jaja kuvala 5 minuta, stavit ću ih u jednu cediljku. Trebalo bi da bude metalna cediljka. A ovu vodu neću baciti, već ću da je iskoristim i samo ću je presuti u veću činiju, jer je ova cediljka malo veća. Nastavit ću da kuvam, ali ću najpre ova jaja da poprskam sirćetom. A preko njih da postavim jednostavno ove najobičnije praškaste boje. Dodat ću prvo crvenu, još malo poprskati sirćetom, pa poklopiti i ostaviti nekih 15 sekundi da se ta boja još malo dodatno razlije. Zatim ponovo prskam, pa dodajem sledeću boju. Pogledajte kako se lepo već razliva. Dodat ću sada zelenu, možete da dodajete onoliko boje koliko želite. Poprskat ću ponovo, znači prskamo svaki put pre i posle dodavanja boje. Poklapam i opet ostavim ovako nekih 15 sekundi. I tako radim sa svim bojama. U principu ovo mnogo lepše ispadne kada su jaja bela i kada ne koristite baš mnogo boja. Ja sam možda malo i pretrpala na kraju jer sam želela sve boje da izmešam, pa se to možda u nekim momentima malo i izmešalo previše, ali u principu lepo je ispalo. Neobično je jer je svako jaje onako jedno malo umetničko delo za sebe. Dodat ću i plavu boju i opet malo poprskati kako bi se boje razlivale. Kada malo prelijete ovako preko jajeta sirće, ona se još lepše razlije. Kada su se jaja skuvala, kuvala sam ih još nekih, uz ovo farbanje, još nekih 2-3 minuta. Ja ću ih isprati ovako u toploj vodi kako bih skinula ostatak ove farbe koja je ostala. Obavezno nosite rukavice i nauljite ih. I evo, jaja su gotova, divno izgledaju. Meni se ovako dopadaju. Možda sam trebala malo manje boje da stavim za moj ukus i da koristim bela jaja, bila bi još lepša. E sad, želela sam da isprobam jednu tehniku, a to je da ih premažem zlatnom bojom, jestivom bojom za kolače. Pa sam ih ja ovako malo izmackala još prstima, ovako dodala nekoliko tufnica. I vidite kako su dobila lep sjaj, mislim da baš divno izgledaju, pogotovo ovako ova na tufne. Sjajno. E sad, problem je što se ova boja skida. Ja sam ovako utapkala malo u salvetu i otklonila taj višak, a zatim premazala još jedan sloj ulja preko. Sada sa ovom zlatnom bojom su stvarno nestvarno lepa i mnogo mi se više dopadaju. I evo pogledajte, stvarno divno sijaju, meni se dopada. E sad, malo se ipak ova boja skida, pa ako vam to ne smeta, onda je to u redu. Ako ne, onda preskočite jednostavno ovaj deo. Ja se nadam da će vam se dopasti ovaj video, a ukoliko više volite farbanje jaja prirodnim bojama, onda ne propustite ovaj video. Vidimo se neki drugi put. Ćao!